Dobro večer, dragi gledaoci. Ja sam Milena Miletić, a vi gledate Novi Art magazin na Srpskoj naučnoj televiziji. Ljubitelji umjetnosti imali su priliku da prošle godine u oktobru uživaju u izložbi slika pod nazivom Che Guevara. Povod ove postavke između ostalog je bilo i 50 godina od ubijanja ovog marksističkog revolucionara. Šiba, umetnica, je u svoju nesvakidašnju energiju na platno iznela sve o njegovom životu. Danas ova izložba kreće svoje putovanje, prvo na Kubu, pa onda po drugim zemljama u regionu. Ali nešto više o ovoj izložbi i o narednim projektima razgovaramo sa umetnicom Ljubimkom Šibom Fimić. Dobroveče, Ljubimka, dobrodošli. Dobroveče. Hvala. Hvala što ste večeras sa nama. Prvo to da vam se zahvalim i uvek volim kada dođete u Art magazin. Imamo toliko toga i da napomenemo. Ovo je samo deo što sam ja rekla u najavi. Nekako prošla godina je bila zaista pozitivna kada reč o vašem radu i to se nastavlja i na ovu, jel tako? Zahvaljujem. Prošle godine su bile tri izložbe. Lepo je biti u ovako jednom duhovno otmenom društvu poput ove kuće. Mislim, priča koju vi vodite ima jednu perspektivnu dubinu, ima jedan vasionski prostor. Znate, život nam dodeli na početku život taj neki prostor, što bi rekao pokojni Nikolajević, pardon, Nikolaj Velimirović, što bi rekao taj veličanstveni um, tvorac svega onoga što čini vrednost koja nije svakom dostupna. Ja sam imala malo sreće pa sam zašla u neke redove gde on kaže da je život igra ispod sunca, gde sunce prebrojava rođene, pale i sklone padu. Tako da ona priča da vreme leti, ne, mi letimo kroz vreme, to je moje skromno mišljenje i to tako biva. Elem, da se vratim ja ovoj mojoj priči o meni, znači taj neki kosmički program, da ja to tako nazovem, odnosno viša sila koja, sve je već zapisano kad, kako, koliko i zašto. Ja sam imala sreću da prepoznam ogranke i te neke prostore, regione dosade, koristeći moj nemir, taj neki u početku blag, mali nemir stvaralački, i koristeći tu provokaciju koju donosi prostor i koji prosto jednostavno daje inspiraciju da svako od nas može da odgovori tim nekim svojim elementom stvaralačkim, kao što se to meni desilo, do duše negde tamo, mislim, od početka i iz mojih ranih dana, ja sam imala želju da se nađem nešto, da uradim nešto, mislim, nešto što druge čine velikim. Nisam nikad mislila da ću ja nešto postići, i tako da ja i danas živim na tom mom makadamskom putu koji, eto, polako gradim tu neku moju liniju koja ide, eto, od Kube do Kine, do Rusije, do Poljske, do Grčke, do Nemačke. I vrati se Srbiju. Ovde. Pa, Srbiju, jeste, naravno. Ovde se vraćam, zato što ima jedna priča o, mislim, golubovima, oni vole da lete, ako ih ništa ne zadesi, mislim, kraj života sačekaju u svom gnezdu, eto tako i za zečeve, to isto važi, ali ja bih više volela, zato što znaju visoko da lete i to su tako nežni i bespomoćni. I lepše vide. I lepše vide, svakako. Mislim, neki put sam pomišljala, Bože, kako zavidimo pticama, šta to sve može da vide i da razumeju, mislim. A i ta priča od Nikolaja Velimirovića, kad on gavrana pravi, mislim, pravi priču, i da je zaista koliko je pametna ptica i to stavlja do znanja kao biblijsku pticu, kao stvarnu pticu. Ja sam imala priliku da se u to uverim, da pričam, ona stoji na grani kod mog prozora, uveče se približavala, gradila je gnezdo, uveče se tako približavala blizu, to su sve inspiracije. Prosto je ono želele da čuje
i eto godinama gradi to gnezdo, to je do duše u Varšavi, u centru grada, pod gde ja živim, mislim, i tamo i ovde i tako. Inače, moj ovaj put, zbog čega ste vi mene pozvali ovde, mnogo vam hvala i svima takođe, počeo je u Poljskoj davnih 30. godina unazad, i to je od grada Plock. Gospođa Vanda Hrostovska i gospodin Tadeuš, to su izuzetni ljudi, to su ljudi koji su fakultete završavali u onim starim Poljska, kako je bila Jugoslavija, stara kraljevina, tako i oni imali su lepe godine, danas više nisu živi. I naš pokojni Branko Ćirlić, književnik sa svojom suprugom Elizabetom, koja je i prevela moju poeziju. Eto, tamo je krenula ta moja stvaralačka linija. A zamislite, grad Plock asocira na plod. Ja sam to tako tad videla. Dobro. A prvo putovanje je bilo, je takav je sneg bio. Ja sam mislila da ćemo stići gde smo krenuli. Bila sam uplašena zbog vremena, ne, što će mi nešto biti, to ne, čovek ne strahuje tako, ali da li će uspeti da postavimo izložbu. I onda je tako krenulo. Posle sam sa Rusima, centar, to je, tamo je u Plocku bio Međunarodni klub kulture i nauke. Isto to se desilo i u Varšavi. Isto, dva, tri kluba su oni imali, svuda su te moje izložbe bile. Bilo je priča, bili su zadovoljni, tada u to vreme je bila Jugoslavija, da imaju nekog iz, sa tih prostora. I ostvarila sam zaista lepe utiske nosim do dana današnjeg i ja ako poštem te trenutke. Onda su došli Rusi, oni su me prihvatili, mislim, sa tim mojim stvaralaštvom. I 90. godine ja sa mojom sestrom Bujanom Žarković, koja je slikar, njene teme su pejzaži, naturmor, za razliku od mojih. I onda kasnije smo grad Aleksandrov, Perin, imali priliku, bili smo gosti Sankt Peterburga, to je bilo posebno putovanje, to je nešto doživeti da vidite privilegije, ali tako se zove, ta neka prednost kad izlazite i iz koloseka, da niste kao svi ljudi, ne, ja nisam to tražila, ali jedino takvom tom nekom prekorednom linijom sam uspela mnogo toga da vidim i to je tako bilo. 96. godine, pošto je nas, mislim, zadesilo ono sve što nas je zadesilo, pokojni Jura Borisević Kašljev, on je bio izuzetan čovek jedan, voleo je mnogo Srbiju, on je pokojni ambasador ruski, oni su nekoliko puta pravili izložbe, poslednje je bila 96. godine. Došao je u goste bio hor, pošto milion pravoslavaca ima u Poljskoj. I oni su bili na gostovanju, pevali su, hor je pevao na izložbi u Ruskoj ambasadi, tom centru, na mojoj izložbi. Tema je bila slična ovoj koja će sada ići kod njih i biti. I mislim, to je uzbuđenje koje čoveka prevazilazi, ne, nije to vrsta radosti, to je vrsta svedočanstva. Dodirnula sam neku liniju za koju sam mislila da je nikad neću dodirnuti. Ponovilo mi se da hor peva uz moju izložbu. To je bilo pre dve godine u Svetosavskom hramu. Dobro. Tu je ogromna izložba bila i mislim, bilo je u kom smislu. I mislim, brojem slika koje sam dala. Šta je u stvari slikarstvo? Slikarstvo je taj neki dar koji dolazi iz kosmosa, ta neka energija koju mi prenosimo, nije samo naša energija. To je neka namena, to je neko nasleđe genetsko, to je nasleđe tih nekih lavirinata koji nama nisu dostupni, sasvim jasno i javno. To ste upravo. Ali ono što moram da napomenem, i posle 30 godina od prve izložbe, vi sa istim žarom i sa istom željom, sa istom energijom slikate. Hvala lepo za zapažanje. Pa da vam kažem, ja kad sednem, tu tako prolazi vreme. Imam osjećaj da činim nešto. Ta moja ruka, mislim, sama se pomera, a to sam mnogo puta uverila se, kad hoću neki mali detalj da okrenem, ja sam to shvatila. Znači, koristim intuiciju, koristim za saopštenje ono koje treba da usledi, da ostane trajno, i ja sam zbog toga zadovoljna, primećujem da su i drugi. Pa evo kako, u Kini
je ostala 41 moja slika, grad Wuhan, koji ima 17 miliona ljudi, možda i više, i u Nacionalnom muzeju. To je, mislim, bila sam im gost, to je bila jedna mala delegacija sa pokojnim profesorom Nikolom Radoševićem, njegovom suprugom Milicom Radošević. To je bilo u smislu, ja nisam bila ispred tog udruženja, ja sam bila samostalna. Dobro, zato što sam ovde imala izložbu. Kinezi strašno imaju potrebu da uzvrate to neko dobro, ako je to moje dobro bilo dobro. To moje blago, eto ja to tako i eto gradim svoj put, mislim, ne zamerajući se. Znate šta, opasno je naći se u uobličenom ramu medijskog elementa. Tačno. Mnogo, zato što nekad možeš da posrneš, ja hvala Bogu nisam, iako su moje teme ne prijeju svakom. Tačno. Pomenuli ste Che Guevaru, ali međutim, ja te ljude posmatram divjeći se snazi koju neko zalaže, postavlja trajni alibi za svoj potpis životom za jednu revoluciju koja traje do danas. Oni su, ja sam slušala, a to je istina, da su bili do tog trenutka dok oni nisu pronašli načina da ostvare to svoje snoviđenje i viđenje i svoje snove, da se oslobode ropstva. Bili su, jedan gospodin koji je ovde bio ambasador, pričao je, bilo je emitovano preko televizije, pričao je da je njegov otac bio rob. No to je unazad jedno 70 godina, to je ne i manje. Mislim, da. Čovjek se malo zbuni kad se nađe u situaciju koju sam ja, kao što sam za Nikolaja malo čas. Jeste, ali dobro, to je normalno. I prosto, toliko ste puno istraživali o Che Guevari, čak ste se upoznali sa njegovom porodicom. Ja sam bila u njegovoj porodici. Dobro. Taj susret, to će verovatno biti u nekoj od reportaža moga pera, pošto ja i pišem, pošto sam dosad pravila reportaže slikajući. Reportaža Angole, znači samo Angola, sve boje. To su bile razni trenuci u životu. Onda sam na temu Jedan dan života radila sam prosto moj film slikan mojim slikama. Mislim, Meksiko, toliko su bili oduševljeni da su preko ambasade vodili sa mnom razgovore. Div. I to je stvarno, mislim, kuda će lepše čoveku. I vidim da su ubrali su taj neki trenutak i postavili su kao jednu vrednost, mislim što mislim da jeste, jer sada pričamo o tome, to je tako. E, a vezano za Kubance, susret sa gospođom Aleidom Che Guevara, to je baš jedan trenutak, to sad ja ne mogu da vam ispričam, nisam ja ni dugo ostala sa njima, mada sam imala mogućnost te vrste s njihove strane, da. Bio je lep predlog, ali ja sam bila vezana za program kako sam ja tamo došla i trebala sam, malo sam se i ja ponašala, kako bi se to reklo, strahopoštujući. Ne može čovjek da se ja nisam takav čovjek, odnosno takav umetnik, takva žena. Uvek možda su me zato ljudi prihvatali, ceneći tu neku moju prirodnu energiju, jedan taj mali otvoreni dijalog u meni samoj koji prenosim i pretvaram sa ljudima u neku priču koja ima smisla da traje i da opstane. Yes. Šta sam ja od njih videla, upoznala sina koji, eto, pitali su me kako mi živimo, pitali su za ono vreme kad je Che Guevara bio ovde. Znate, kasnije sam ja istražujući prepoznala i videla i njegovu braću i te priče sam sklopila na svoj način. Oni su jedna velika knjiga, dobre, jedan veliki naslov za književno područje, neverovatno, naslov kako strada jedna porodica. E, to je to. I ovaj, nadam se, eto tamo ima kćerku koja je po ocu, da, imajući u vidu da je tata bio lekar, on je bio izuzetan. Mm. I da sad ja pričam o njemu kako je prepivao reku Amazon da spase jednu ženi život, yes, jer je to bilo ostrvo, to sam pričala jedne prilike, možda i nisam, bilo je ostrvo gde su bili ljudi koji od lepre boluju. Mm-hmm. I to, on kad je došao tamo, pružio je čoveku koji sedi na obali ruku.
I onda kad su pitali tog čoveka, pacijenta, kaže, pružio sam mu ruku jer sam ja znao da moja bolest nije prelazna, ali on to nije znao. I taj sam, onda tamo gde su ga uhvatili u ratu samom, u Boliviji naravno, i oni su danas to mesto pretočili u sveto mesto i to je zaista neverovatno. Prosto su neverovatne neke stvari koje su se dešavale i pre dok je bio živ i posle toga. To se nalazi jedna blagotvorna enigma, jedna nevidljiva ikonografska struktura njegovog lika koji lebdi iznad nas. Jer svuda u svetu i danas, ja mislim da je to onaj, što kaže moj sin Obrad koji je menadžer u sportu, i Aleksandar Pimić kaže, majka ti samo se držiš toga. Pa ja kažem, nije samo toga, ima toga puno, mislim, što ja radim. Naravno, ovo što ja radim, suprug moj Milosa Pimić mi mnogo pomaže u tome. Tako. Znači, trebalo je stići, otići, postojati. Jest. I vreme, stići na sva da, mesta, da, tako, jest. Postaviti i tako, izložbu. Ja danas, a evo danas, mislim, posle toliko vremena, Rus me ponovo zovu, Tatjana Hahlova i Tatjana Ponatovskaja. I opet izložba o Putinu, je li tako? Pa ona će biti u reprizi, će biti, to će biti reprodukcije. Dobro. U junu, a sada će biti originali koji putuju u 17. aprila će biti u Varšavi, ja se tamo vraćam, pa će u avgustu biti u Gdansku, pa će iz Gdanska putovati za Moskvu, pa će biti u Moskvi u jednoj velikoj nacionalnoj biblioteci u centru grada, koja ima velike galerije, i onda završava Uljanovsku. A gde nas očekujete izložba o Putinu? Ko će doći u Srbiju? Pa mislim da će ona doći u jednom drugom elementu. Dobro. Možda tamo krajem jeseni. A Che Guevara, biti... tako u junu ove godine Che Guevara će biti nas? U junu, to je inače 90 godina od njegovog rođenja. Tako je. To će biti. Eto, simbolika, uvek pronađete. Znate šta, vi kad me pitate, ja prosto se prenerazim da ne bih povredila to sećanje, tu vrednost. Evo, ja ni u Putinu ne mogu tako da pričam. Verovatno kad budem pravila onu reportažu moju, da. Mislim, od ovog svega u reči, dobro. Da misli preselim u reči, ne u sliku, mislim, tada će biti mnogo... Yes. Verovatno ćete biti i vi u tom delu koji ova televizija, koji neke druge. I tako, mislim, ja volim ljude koji nešto rade, što je vidljivo, što daje snagu, što daje smisao, što daje inspiraciju. I to je, i vi ste u toj jednoj zoni koju mnogo puta nadleće sumrak. Pa ništa nije bez tog faktora. Ali to nam možda daje snagu, možda da budemo bolji. To je lepo, da, lepo ste to rekli. Ono što volim da napomenem, možda za neke koje to prvi put nas gledaju, osim što slikate, vi pišete. Da. I meni je mnogo drago što ste vi doneli, jel tako? Moju knjigicu. Da, knjigica pa, je tu. Moja knjigica je prevedena na nekoliko jezika. Dobro. Ruski, poljski, estonski i litvanski. Ima delo i na grčkom. Evo ovako kaže. Slabost, odnosno, pardon, svetlost. Svetlost je dodirnula nepreglednu pukotinu duše. Slabost je deo savršenstva kada se preobrazi u stvarnost. Nemir se izražava bežanjem, jednostavno, od suštine malih i velikih ostvarenja ako obrastu dosadom. U hodu slutnja zaluta. Opažamo je sa nevidljive strane. I trajanje one moća izgubi se u sopstvenosti. Lepsiri prepoznaju omamu, igru cvetova. Od nas su se izdvojili tajno. Zemlja je izraz snage, svanjena bića začute u njenom pepelu. Voda se izjasnila isparenjima, govori vlažnim krugovima, kiša, nevreme, ćuta. Biće, nezarobljeno samo dušom, rađanjem dobija najtopliji izvor svetlosti. Tom spoznajom se izdvaja potreba da se obnavljamo igrom, dodirom, htenjem, bežanjem, nestajanjem. Svetlost čovek, svetlost, preduboka vizija. Divno.
Mnogo, mnogo lepo. I ja se nadam da će tako izaći, hoćemo da će imati i da će gledalci moći da kupe vašu, jel tako, zbirku pesama, malu knjigu. Biće. Ja se nadam da ćete se potruditi da imamo. Vi mene mnogo inspirišete, ja prosto imam obavezu prema vama, prema ovoj kući, prema svemu, do sad što ljude koje sam spomenula danas. Šiba, hvala vam puno što ste večeras bili sa nama. Kao što sam rekla, uvek volim kada dođete u Art magazin. Imamo toliko toga da napomenemo. Ovo je samo deo koji nas očekuje ove godine i družimo se naravno nekom drugom priliku. I vama puno hvala za sve što se naziva dobrom da se zadesi u vašim rukama, u vašem zagrljaju i ovoj kući za ove ljude koji ovde rade, koje sam neke srela, neke spomenula, a i za one koje nisam ni videla. Hvala vam još jednom. Hvala. 26. i 27. aprila u prostorijama Kolarčeve zadužbine na Studentskom trgu održat će se najveći karijerni sajam u Srbiji na kojem će mladi imati priliku da se povežu sa mnogobrojnim kompanijama i institucijama i sebi obezbede praksu ili zaposlenje. Program manifestacije činit će sajamski i konferencijski deo. Nešto više o ovom događaju razgovaramo sa organizatorima i tim povodom večera sa nama Miloš Čevizović i Marija Tomić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje te naš. Hvala što ste večera sa nami, što pričamo o ovom divnom događaju. Četvrti put po redu se organizuje i eto, Marija, tebe bih pitala šta očekuje ove godine studente, šta ste im to pripremili? Dobro večer, Milana, još jednom. Hvala na ovakoj lepoj najavi. Pa kao što se već spomenula, 27. aprila organizujemo zaista jedan veliki događaj za mlade. Četvrti put u Kolarčevoj zadužbini. Zaista očekujemo da dođe nekoliko hiljada mladih kao što je prethodnih godina dolazilo. Tu smo da im pomognemo da nađu posao i zaposlenje, da ih povežemo sa kompanijama. Jednostavno, za svakog će biti tu po nešto. Divno, da. I dobro druženje, to uvek znam i Miloš, evo već godinama sarađujemo, već četvrta godina. I ono što je važno, osim tog edukativnog dela, jel tako, razmenjuju i svoje CV-eve, jel tako, uopšte i ono što su naučili na fakultetu. Jeste, mladi za ovaj događaj mogu da se prijave putem našeg sajta youthfair.rs. Putem tog sajta mogu da pošalju svoju biografiju koju mi posle prosleđujemo svim kompanijama koje učestvuju na samom događaju. Tako da znači da ne mora znači samo u ta dva dana koliko traje događaj da će oni dobiti neku praksu ili posao. Oni mogu da dobiju praksu ili posao tokom cijele godine kada se kompanijama otvori nešto. Svi učesnici koji se prijave putem našeg sajta dobiju prvo mogućnost da učestvuju na sajamskom delu, tako da dođu na sam sajam, da posete štandove kompanija. Ono što je zanimljivo jeste na svim štandovima će biti HR menadžeri, HR direktori najveće kompanije u Srbiji. To je jedinstvena šansa mladima da dođu da direktno komuniciraju sa tim poslodavcima, već preskoče nekoliko krugova i sami sebe tako pozicioniraju dobro što se tiče budućeg prakse ili posla. Drugi deo našeg događaja jeste konferencijski deo, gde će ili HR menadžeri ili drugi stručnjaci iz kompanije držati različite radionice predavanja na svaki sat vremena, oba dana, sve od interesa za mlade. Divno, spremili ste bogat program. E sad, malo pre smo napomenuli da mladi učestvuju. Da li postoje određeni fakulteti koji mogu da učestvuju ili da li su uopšte to samo za studente ili možda i one koji su završili fakultete, ko žele da upišu, oni koji nameravaju pa hoće da se upoznaju sa nekim oblastima, ko sve može da učestvuje? Evo će Marija ili Miloš, sve jedno, izvoli Marija. Pa ovako, znači prvenstveno ne postoje nikakve, kažem, limite što toga tiče ko može da dođe. Studenti prirodnih, društvo-tehničkih nauka uvek tu su dobrodošli, državnih, privatnih, zaista ne prijem nikakvu selekciju, ali mislim možemo da kažemo ko najčešće posećuje sajam. To su studenti sa ekonomskog, pravnog fona, tako da eto, oni su tu nekako naj... Da, i ETF, matematički, filološki, FTN, ima dosta fakulteta i za njih svakako nudimo baš dosta i praksi i posla, tako da pozivamo sve mlade koji su ili pri kraju studija ili na primjer druga, treća godina pa traže praksu ili su na kraju studija traže neko zaposlenje na masteru ili su završili fakultete ili su može do 30-35 godina mladi koji traže posao, koji su žele da promene posao, mogu da dođu da se prijeve, da posete ili radionice i predavanja, ali da i potraže odmah posao na štandovima kompanije, tako da biće baš velike kompanije ove godine, među najvećim kompanijama
kompanijama u Srbiji. Sem kompanija imat će studentske neke organizacije. Dobro. Ko neko hoće da ide na praksu, naprimjer ne želi da ide na neki, mm-hmm. da imam neki posao, može da piđe na nekom štandu i da se raspita više mogućnostima, nekim konkursima, kako da postanu član te organizacije. Eto, tako da. I to. I ono što je najvažnije da napomenemo kada se završi, tako, posle 26. 27. Učesnici dobiju certifikat, je li tako? Jeste, tako je. Mi nudimo svim učesnicima koji učestvuju na konferencijskom delu, znači na te radionice uh-huh. predavanjima, oni će već i dok su već na tom predavanju, dok traje predavanje, njima će stići na mail certifikat da su, imaju potvrdu da su učestvovali na tako nekom događaju, da su naučili nešto i da mogu već tad priložiti u svoju biografiju da su naučili nešto, da su bili aktivni tokom studiranja i slično, tako da to dosta znači kompanija. Mi dosta pričamo sa kompanijama, odnosno već menadžerima koji zapošljavaju, poslodavcima, šta je ono šta je njima najvažnije kod kandidata. Oni kažu primarno i generalno uvek gledaju šta su radili tokom studiranja, da li su bili na nekim konferencijama, radionicama, da li su bili na nekoj praksi i slično. To je ono što odvaja jedne od drugih i to je ono šta oni na kraju izaberu i zaposle te studente. Jasno. Eto, 26. i 27. april, je li tako, mogućnost za sve mlade, kao što smo i napomenuli, ne postoji limit kada je reč o, je li tako, fakultetu, mogu da se pojave Kolarčeva zadužbina, Studentski trg u Beogradu i eto, pored tog edukativnog dela, postoje i radionice, predavanja i naravno druženje, pa možda se neko, je li tako, i posreći i da dobije zaposlenje. Ja vam želim puno sreće i hvala vam što ste bili večera sa nama i još jednom, Miloše, ako možeš da napomeneš kako mogu da se prijave, zainteresovani. Prijave su putem sajta www.youthfair.rs, mogu da nađe na našim društvenim mrežama, Facebook, Instagram, svugde smo aktivni, mogu da vide ko su učesnici da nam se obrate ako imaju neka pitanja, tako da znači youthfair.rs, pozivamo se mlade se prijave, ima mjesta za sad za sve, tako da što pre se prijave bolje zbog tog konferencijskog dela, tako da eto. Divno, eto, 26. i 27. april. Hvala vam još jednom. Hvala tebi. Hvala tebi. Dragi gledoci, u nastavku Art magazina predstavljamo jedno internacionalno takmičenje koje u narednom periodu očekuje studente IT usmerenja. Nešto više o ovom događaju razgovaramo sa organizatorkom. Večera sa nama Olga Pavlović. Olga, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas naći. Hvala što si večera sa nama i što pričamo o ovom divnom projektu. Eto, na samom početku, ja nisam htjela mnogo da otkrivam gledocima o čemu je reč, ali ti ćeš nam reći. Da. Udruženje studenata elektrotehnike Evrope i ove godine organizuje internacionalno takmičenje ISTEC Challenge. To je takmičenje programerskog tipa koje se održava čak u 23 grada širom Evrope. I poenta ovogodišnje tema takmičenja je Big Data Analysis. Uh-huh. Kao što sam rekla, takmičenje programerskog tipa i glavno dešavanje je u stvari hackathon, koji je baš počeo s održavanjem danas. Imali smo i 3 dana predavanja. Tako da je bilo jako, jako dobro odziv, mi smo jako zadovoljni povodom toga. Divno. I eto, stvarno mislim da je to divno iskustvo i gde ljudi mogu da se oprobaju svoje vještine. Također, taj internacionalni aspekt takmičenja je isto jako primamljiv, uh-huh. jer se u ta 23 grada na lokalnom nivou održava takmičenje i posle finale, ove godine baš u Srbiji, u Novom Sadu, prošle godine je bilo u Cirihu, eto, na primer. Tako da baš je lepo. Kad nas očekuje finale? Finale je u maju, tako da naši pobednici mogu da imaju vremena da napreduju još malo svoje vještine do velikog finala, ali će to ipak biti dosta velika konkurencija, ali svakako divno iskustvo. Da, a u kojim se sve oni veštinama, tako da napomenemo, takmiče? Pa, generalno, programiranje je tu prvobitna stvar, baze podataka, to neko osnovno znanje, mm-hmm. ali i timski rad, zato što se takmičenje održava u timovima od po troje ljudi, tako da će ljudi imati potrebu da sarađuju dosta i hackathon sam traje 24 sata, tako da je tu izdržljivost jedna od definitivno glavnih potrebnih osobina. Da, i koji je prošle godine, jel tako, se isto organizovao ovaj događaj? Kakve su iskustva? Kakav je odaziv? Da li su studenti zainteresovani za ovakav takmičenje?
Pa studenti jesu zainteresovani, ono što smo mi primijetili da su dosta i uplašeni. Mm-hmm. Pa bih ja rekla i za studentima koji bih se sljedeće godine također prijavljivali da uopšte ne oklevaju, zato što je to takmičenje njih protiv svojih kolega. To nisu ljudi koji su već u tom poslu 20 godina, već je to stvarno divna prilika da oni svoje znanje iskustva da probaju prosto, da vide kako oni stoje, kako su njihove kolege stoje na tom polju. Naravno. Tako da definitivno bih preporučila ljudima da se probaju, da pokušaju, da nemaju strah. Da, to je poziv za sve studente, kao što smo i napomenuli, IT usmerenja. Ono što bih htjela da napomenemo, i sigurno sam i zainteresovani i uopšte studenti koji će učestvovati na ovom takmičenju, da li se dobije neki sertifikat na kraju takmičenja? Da. Dobro. Da, studenti dobijaju sertifikat i po mišljenju nas iz organizacije i po prošlogodišnjim pobednicima, to je stvarno i lepa stvar da se stavi u CV i da kompanije posle imaju uvid i samo zbog ambicija, a i zbog iskustva ljudi koji su učestvovali. Tako je, divno, i to je još jedan podstrek za sve studente da učestvuju u okviru ovog takmičenja, internacionalno kao što smo i rekli, jel tako, u maju nas očekuje finale. Tako je, u maju. I držimo palče našim studentima. Naravno, družimo se i, jel tako, i u narednom periodu. Tebi, Olga, hvala puno što si večeras bila sa nama. Hvala vam. Još jednom, jel tako, pozivamo gledaoce da nam se pridruže, ako ništa drugo, da bodre naše finaliste u maju. Hvala ti još jednom. Hvala vama. Dragi gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam što ste bili uz Art Magazin, a mi se vidimo sljedeće subote u isto vreme. Ostanite uz program Srpske naučne televizije. Prijetno!